Ćao, ja sam Nikola Cimeša, dolazim iz Novog Sada, imam 24 godine, predstavljam Rolling Carnage Global Team Srbija. Predstavljao sam svoju zemlju svuda po svetu, po svim najvećim organizacijama. Sada konačno sam pred domaćom publikom posle više od 3 godine. Imaću priliku da sve što sam naučio pokažem ovde. Što se tiče turnira koji će se držati 12. aprila u Beogradskoj areni, očekujem da se nađem u finalu sa Teom Mikelićem, da mu se revanšira za prošlogodišnji poraz u Dubrovniku koji nije bila čisto njegova pobjeda. Tako da ljudi obećavam da će biti rata. Vidimo se na CFL-u 12. aprila u Beogradskoj areni, dođite, podržite. Os!